Filipe, za početak, kakva su očekivanja lična i timska od ove godine? Pa ništa, timska, da se uigramo što bolje, nova ekipa, sve novo i da jednostavno idemo utakmicu po utakmicu. Svaka utakmica je jako bitna i duga je sezona. Svima je taj neki krajnji cilj, možda ta borba za taj play-off, ali mislim da je to jako daleko, treba ići utakmicu po utakmicu, pa ćemo da vidimo. Koji ti je bio osnovni motiv za dolazak u Crvenu zvezdu? Bila neki govor i prošle sezone? Pa jednostavno sredina u kojoj ću, ja mislim, moći, u kojoj ću imati prostora da se razvijam. Jednostavno, prošle godine nisam imao prostora na terenu, a mislim da ću ovdje imati prostora da pokažem šta mogu i da nekako nađu tu neku svoju ulogu na ovom nivou. Jer sam tražio ekipu u Euroligi gde ću moći da se razvijam, jer je, mislim da je to nivo na kome mogu da igram i na kome treba da igram i da se dalje razvijam, i ta neka prilika se ovdje otvorila. Šta se dogodilo prošle godine u Efesu? Koji su uzroci tog neigranja? Pa, ne znam, možete pitati trenera. Toliko. A da li misliš da si ti možda nešto mogao drugačije kada pogledaš? Naravno. Ja mogao sam da budem spremniji za tih minut i po dva koje mi je on davao. Da budem jednostavno, da igram sa manje grešaka sad. Sa 21 godinom, prvu sezonu na Euroligi, možda igrate bez greške, što je izgledalo da se od mene očekivalo. Naravno sam mogao neke stvari, ali na neke nisam mogao da utičem, tako da, to je što se tiče toga. Šta mladi igrač nauči iz takvog iskustva? Koliko si sada zreliji, pametniji? Pa, sigurno da sam mogao da naučim dosta, pogotovo to je jedna stvar koju sam pomenuo, da moraš uvijek da budeš spreman, jer nikad ne znaš kada ćeš dobiti šansu i koliko ćeš dobiti, jednostavno moraš da iskoristiš. A drugo, jednostavno taj neki profesionalizam gde, dobro, ja sam igrao godinu pre toga u Megi, što jeste profesionalno, ali na neki način i nije. A dok si tamo, jednostavno, to je taj neki surovi profesionalizam i ti si praktično sam. Ti imaš tu jednu obavezu, sat i 15 minuta dnevno koju treba da odradiš. Ostalo, ako ti treba teretana, ako ti treba neki extra work, individualno, šta god ti treba da bi bio na najvišem mogućem nivou, to sve moraš sam da znaš koliko ti treba da tražiš i sve ostalo, tako da te neke stvari sam dosta naučio. Možda nisi igrao, si bio okružen stvarno vrhunskim saigračima. Šta si video, ne znam, od možda Vase Larkina u pogledu profesionalizma, što kažeš, a i od ovih na tvojim pozicijama, Dunstona, Plajsa? Da, pa dobro, to je druga stvar, to košarkaški, što sam stvarno bio okružen jednim od najboljih igrača u Evropi, što na svojoj poziciji, što generalno, i dobro, taj neki njihov odnos prema tim utakmicama i stvari koje rade na terenu. Sad, recimo, Dunston, Plajs, koji su bili na mojoj poziciji. Jednostavno, šta si pokupio, neki detalji, na primjer? Pa, Dunstona, te neke fore u odbrani, ne znam, od Plajsa, kako se kreće u napadu, tražite neke, taj neki prostor otvoren. Puno tih nekih detalja koje prave prednost na ovom nivou. Raznovrstan si košarkaš, u kom smeru dalje misliš da će se tvoja igra granati? Na čemu će biti akcenat? Pa na odbrani, ja mislim, jer nekako generalno ovdje pričamo i svi da moramo odbranbeno da budemo dobri. Mislim da u napadu sad ja lično mogu više stvari. Mislim da ću imati priliku da pokažem sve, sad šta god bude trebalo timu više, ja ću to više da koristim, ali mislim da odbranbeno, ne samo ja, nego svi ćemo se fokusirati više. Reci mi, trener Jovanović, kako funkcioniše komunikacija, šta ti je rekao da očekuje od tebe najviše da radiš? Pa kao što sam rekao, kao i svima, verovatno. Pa znam, jer smo pričali, na primjer, da je odbrana da, ali, na primjer, da on voli moderno, brzo da se igra u napadu i to sve. Pa da, mislim da mi zato imamo talent i da će to doći samo od sebe. Imamo baš dosta talentovnih igrača u napadu i verovatno zato i rekao je trener da je fokus na odbrani. Kako ti je bilo ovo iskustvo sa reprezentacijom? Za malo si, malo je nedostajalo da uđeš u 12. Dobro, to možda tako izgledalo, ali
bilo je dobro iskustvo samo sa te strane što je Jokić bio tu. I dobro, bilo je ostalih dobrih igrača, ali sa njima sam imao priliku ranije da sarađujem, a sa Jokićem nisam i to je stvarno izgledalo malo nerealno uživo kad ti vidiš na koji način on sve to radi, koliko to lagano deluje. Eto, to je možda jedina stvar koju bi izdvojio. Pa koliko možeš rečima da nam približiš do to iskustvo sa Jokićem? Rečima, ne znam, nekako utiče dobro na sve. I van terena, i na terenu, i na saigrače, i na atmosferu, i na sve nekako. I naravno, košarkaški, to sve izgleda nekako drugačije nego što smo imali priliku da vidimo. Nekim trenucima možda i sporo, ali on je u tom svom nekom ritmu i to mora da se vidi uživo. Taj neki kvalitet i njegov talent, tako da, eto. Reci mi, kako misliš da će biti tvoja reakcija kao osobe na specifičnost igranja u Zvezdi, na publiku, javnost? Pa ne znam. Iskreno, igrao sam protiv Zvezde, ali nikada nisam igrao za taj tim gdje su navijači na tvojoj strani i gdje trebaš da ih iskoristiš da dobiješ neku dodatnu energiju, tako da vidjet ćemo, stvarno ne znam šta da očekujem. I ti se raduješ? Ja se radujem, da. Dobro, reci mi za kraj samo, ko ti se još čine kao ako na početku sezone baš jake ekipe u Euroligi, s kime ćete? Pa mislim da ima baš puno jake ekipa ove godine, čak više nego prošle, ja mislim. Jer, dobro, prošle godine su izbačene te ruske ekipe, ali mislim da će stvarno biti desetak ekipa koje, ako ne i 12, 13, koje konkurišu za tih 8 najboljih. Tako da, kao što sam rekao, svaka utakmica će biti jako teška. Na nama je da se izborimo sa tim. Važi, hvala ti. Ništa.